Da se vi školovani šta pitate, otišli bi iz Srbije i Srbija u kurac odavno. Ovo da vode ovu državu mentalno ljudi, oni koji su zaostali iz mentalne škole bolje bi je vodili. Demokratska stranka vlada svuda, ista govna, isti štam i jebi ga, šta da se kaže. A za to vreme oni su svi napravili firme, lova, bazeni, pičke, familije, a ja kurac. Traže kod nas pore, struju, njino traže, a nama ne daju. Kako oni jedu posetnih, mi pijemo ladnu vodu, sve u svemu. Pa nemamo mi toliko da može da se krade, nego tek da se živi, jel tako? Tako je. Pa ako budemo svi počeli da čerupamo te sirotinje, pa brzo ćemo da ugasimo sveću, jel tako? Tako je. A to će se neko mi platiti. Neće to neko ne platiti, kaži. Što tako? To ne neko, nego neko treće. Ja bi te lopuže, mami koji vidite, vešao da vise kao plakati, da opominju narod. Definitivno. Tako je. Pa mamu mi je bijem što nije sad 43. četvrta, svi bi bili uza zid, dete u pičkove. Ja bi ga on bačio, noć i sve bi popalio. Ja ne znam, mislim na što uvodi. Dokle ćemo da stignemo i gde ćemo da završimo.